I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj klip. Danas ću da vam pokažem po meni najbolji program za snimanje koji prvo sam koristio Mobizen Pro svoja dva klipa, ali kada sam teo gaming snimanje Mobizen to nije hteo da dozvoli, kako vam kažem, pa tako ću od sada početi da snimam gaming screen rekordera. Imaću Free Fire, Dream Egu i bit će tu još nekih igrica ako mi predložite u komentaru koje želite. Evo ovako da vam pokažem. Evo vidite ovdje screen recorder. Po meni čak i najbolje. Sad ću vam pokažem, ne zauzima mnogo memorije, ništa pretjerano. Možete ovako da idem namestiti, vidite ovo što imate stranicu. Sam ja namestio jer zato što volim tako uvijek da imam, da vidim koliko snimam i kada snimam. Sad ću da vam pokažem gdje su aplikacije, koliko zauzima i sve. Samo sekund. Na ovo črta, ajde. Ok, evo. Screen recorder, znači ukucite na Google ništa teško. 18,30 MB korišćen, znači Mobizen zauzima nekog oko 30 MB, mislim. Mislim, meni nije to problem ništa, ali ko ima onako malo manje memorije, ali voli da snima i želi da snima, on jednostavno može da screen recorder mnogo dobra stvar, zato što ne uzem mnogo memorija, a meni snima zaista fantastično. Probao sam neki klipovi, bit će objavljene uskoro. Evo vidite, posljednje 3 sata, 7,08 MB, ništa posebno, evo vidite sve, ovlašćenja, fotoaparat, sve imate. Možete da uključite kameru, sve, ali ja ne želim, ja volim da snimam kada se ne vidi, samo telefon. Ja sam nadala se da sam vam pomogao, ali zaista vam preporučujem ovaj screen recorder.